Ja sam opanak jeo u Srbiji, ali nije bio ovoliko veliki. Ali ovo je 42. Kako izgleda paprika? Belim, sa belim lukom i sa sirom punjenom unutra. Da. Ivane, hoćeš da nam kažeš šta smo... Tri rakije što si popio, ćutiš, a? Nije tri, brate, što ti zabrojao. E. Dobro reče, poštovani gledalci, danas se nalazimo gde? Danas se nalazimo u mestu Aling, koje je nekih 20 km od Minhena. Predivan ambijent, ja sam se stvarno prijatno oduševio, mnogo nekih starinskih stvari. Ali mnogo i dobre hrane i što je najbitnije, ljudi sa Balkana, znači naši ljudi drže ovaj restoran. Tako je, ovde imamo naravno našu domaću kuhinju kao i nemačku kuhinju, sad ćemo malo da prelistamo meni pa da vidimo šta ćemo naručiti. Inače, restoran kako se zove? Starzelstuben, ako sam ja to dobro izgovorio. Jesi, Stuben, to je to. Ali u principu imat ćete u opisu videa sve gde smo, šta smo, kao što Miloš rekao, i nemačka i naša kuhinja, pa da biramo. Tako je, mislimo da ćemo napraviti neku kombinaciju, popričat ćemo verovatno posle sa konobarom da vidimo da li je bio neki predlog, ako bude teo da snimi, snimit ćemo, ako ne, nema veze, tako da svega ima, brate. Evo, na primjer da kažem nešto, ljeskavica 10 evra, punjena sa šunkom i sirom 15,50, stavit ćemo cijenu. Leskovački uštipci, opanak, punjena piletina. E, opanak bi trebali probati, brate. Ja mislim da ne bi bilo loše da mi uzmemo platu gde ima već i Karadjordjeva, gde ima i opana, gde ima i leskovski uštipci, što se tiče nekog balkanskog stila, što se tiče nemačkog, ne znam, da vidimo pa... Jeste, može. I nešto malo od nemačke kuhinje da probamo, ne samo naš. Ovo vam je šopska salata, imamo prvote ruga na nemačkom mjesku, to vam je punjena crvena paprika sa feta sirom i sa bijelim lukom. I ovo su nam šampinjoni sa grila. Da, super. Dobro, izgledaju šampinjoni. Tačno se vidi da je domaći, znači po boji. Nisam probao, probat ćemo, ali eto. Ovo imamo švab, delam njemačkom, to su vam svinjske medaljoni sa keza špeca i sa grilovanim povrćem. Dobro. Ovde imamo naš specialitet. Ovo vam je opanak, to vam je punjena piletina sa šunkom i sirom i da. Sa može to. Gurmanskim mesom. Ovo vam je opanak, dobro izgleda. Da. Punjena piletina, obržena sa... Slaninom. Slaninom, da. Jest, super. Šta ti misliš da je najbolje od ove tri ovde? Sve. Sad. Sve. Pa snimi opanak da imamo kako opanak. Bratski me gledaj ovo. Vrh vrhova, šta kažeš Ivan? Paziti koliko to i koliko je to, kako je punjeno. Ovo je preko piletina, dole je punjeno i ovo je sve meso kao za pjeskavicu. Da. A u biće borba, sad evo stižeš dolazi. Nešto. Gre plata za dvije osobe koje imamo. Ajoj, tu vam dođe. Ćevapi, dođe vam piletina u špeku, dođe vam gurmanski pljaskavce, kobasce i Karađorđevo. Znači, ovo je za dve osobe, ovako regularno. Da. Okay. Koja je cena, otprilike, mislim, ne otprilike, nego tačno? 46 eura vam se kreće za dve osobe. Da, za dve osobe. Strava, dođe vam lepinja, dođe vam... Pekarski krompir, a? Da, domaći. Domaći, ovdje sa sarašte. A kobasica mi dala domaći, pogledajte. A ljuta ko... Da, malo. Ljuta ko... Tamo. Svaka čast. Pasulj sa kobasicama domaćim. Vidiš kako je taj grčan i tanjir, onako starinski. Prava priča. Dragi gurman, jelo je servirano i mi smo jedva uspeli da ubedimo kamermana da nas prvo snimi, pa posle onda nešto proba. Nadamo se da će izdržati do kraja. Znaš ono kad kućetu nosite hranu pa kada on bala... Evo, ja slušam sad njega dok priča, a meni se sve pljuvačko oko skitlja. Kune vam se, znači ovo one... Aj, ja ne završi da jedemo, brat. Ne znam odakle bi krenuo, ajde. Može. Ajde, daj, snimi ovo. Ja sam opanak jeo u Srbiji, ali nije bio ovoliko veliki. Ali ovo je 42. Zanimljivo za krompire, da su sa farme koja je blizu. Eno ga farme vamo, deda sedi, švabo pravi. Blizu ovog restorana i nisu prskali na čamač. Strašno. Ple, bilajte na pršuta, sir. Brat. Odmah. U, ali ljuto malo. Ajde, ja ću to isto da probam. Slaninica unutra. Pazi ovo, ljudi, znači kogod je iz Minhena ili okoline, brate, treba da dođete ovde. Jer gledaj, ovo se ne viđa svaki dan, niti se jede svaki dan. Opanak je realno najskuplji, 25 eura, ali mislim da je najisplativiji. Pogledajte na koliko mesa, ima krompira, luka, salate. Strašno, ja jedem iz ovog tanjira. I ja krompira. Ono što ja mnogo volim
ljutkasto unutra, znači punjeno tucanom ljutom paprikom. Meso od... Ajva, blago pikantan, ne osjeti se na prvu, ali mnogo lepo. Tako je ukusno, pikantno, sve. Ajde da nazdravimo, dragi gledalci. Pratite nas, pišite komentare obavezno i posjetite ovo mesto. Šta kažeš? Gori. Ne želim ja sada da bude nešto ono da... Ispašće da mnogo hvalimo, ali brate, ovo je... Sve domaće. Osjeti se. Tako je, sve se ovdje okolnih sela, brate. E. Nešto mi je žao, brate. Žao mi je sve da ne probam. E, to je to. A vidio sam naš salatom i sve je rekao, aj brate, pomož. Uh-huh. Evo ljudi, Ivan ima tu privilegiju da dobije salaticu. Iz mojih ruke. I peršuna. I peršuna malo. Ne, ljudi, hoćeš ti lepinjicu da probaš? Bojim se iskreno, pojedem hleb da neću moći mnogo mesi. Da. Ali i ona izgleda kao da je domaća, da je rađena ovdje u... Pa moguće, pazi, šampinjoni sa kajmakom. Dobro je, samo što su se malo ohladili. Mhm. Ali lepo, kogod voli ovo, znači lepo je, lepo. Tu. Iš, što se čuje, brate. Vidi, pošto smo... I ti ja sigurno da mi ne možemo pojesti sve ovo. Da. Ja sam za... Da mi neke stvari prepolovimo, da probamo. Ajmo odmah, da. Da ubrzamo priču. Evo, ja sam uzeo Karađorđevu. Šta si ti ćevap smazu? Ćevap. Brat. Ogroman. Čekaj da odavde isto šta je ovo, piletina urolana u slanini. Kobazit izgleda domaća na prvu. I ljut. Ajde uzmi to. Brata, ovo je nenormalno, ovo bi trebalo da traje dva sata. Možda ću da se spržim na sveću. Eto. Kako izgleda paprika belim, sa belim lukom i sa sirom punjenom unutra. Sad ću ja to da rešim, sad ću da rešim. Ti jednu. Da, daj. Evo, dede ti se smeju ovdje, brate. Svi mi se smeju. Ugovaraju nas ovdje na nemačkom jeziku. Evo, čuješ? Nek ti je rekao, bre. Sreća što pričaju dijalekat, pa ih ni mi ne razumem. Belog luka puno. Jeste, ja? Jel se osjeti baš da je jako? Pa osjetit ćemo se malo, ali nema veze. Pazi, prostora ovdje ima za nekih 80 ljudi, ono da bude komotna priča, da dođete, možete se dogovoriti sve, da pravite neku proslavu, da li što se tiče kluba, porodiču, kako god, sve to u dogovoru sa vlasnicima. Također imaju smeštaj koji je ovdje gore, imaju sobe, možete li prenoćiti ako ste u nekoj blizini, ako vam zatreba smeštaj. I bilo je jednom organizovano kafansko večer, da će biti opet, ne znamo, ako bude, mi se nadamo da ćemo dođe u malo i mi, To bi bilo dobro, Krinjo, klavijaturista malo, da uzme, ja ću samo da pijem. Evo ga, leskovački uštipak. E sad, kako to izgleda? Strava, brate. Strava. Meso pečeno, odlično, punjeno, pa... Jesi ti na Karađorđeva? Ja, brate, i Karađorđeva, i rolovana piletina. Brate, ja sve jedem. Paprika mi se jako sviđa, sviđa mi se što ima dosta sira. Piletina, klasična, urolana u slanini, okej, okay, bolje Karađorđeva po mišljenju. Jedva čekam da probam gurmansku pljeskavicu, znači to me baš mami. I šta mu dođe ovo, obično piletina pohvana ili? Sa susamom. Pohvana piletina sa susamom. Da. Meso je isto kao za opanak, čak ljutne isto kao za opanak, znači pretpostavljam da je sve isto rađeno meso. Dobro. I to je to, prave drugačije stvari od istog mesa. Što je po meni jako dobro, ono, imaš isti ukus, lep. I trebali bi da probamo i ovdje ovaj nemački specijalitet.
Znači šampinjoni, sos, njihov. Brate, ja pojma nemam koje, šta je rekao, koje meso? Mislim, to svinjski medaljoni. Da, jeste. Evo ga, presek. Taman, lepo pečeno. Pasulj mi nismo ni poručili, ali bih ga probao, jer je jako lepo serviran. To treba da se... No, imamo mi još ovdje da probamo, tako da kamera ide. Treba sam sve kompletno uzeti, moram i kobasicu. Da mi napravim jednu pauzicu, da ne mučimo kamermana, da samo gleda. Može, tamo ću ja odmah da recnem. Gurmansku. Pa ćemo vam se javiti kad se lepo. Može izborimo. Ovako. Snimaš? Može da se... Sjajno. Da može se zabeležiti koliko se dimi pa sud nekako. Vrelo je. Baš je vrelo, onako, pogledajte ovo. I osjeti se da je gust pasulj sa lukom. Jao, brate, do kuće ima da nam zvoni u kod. Pošto smo počeli malo neozbiljnu priču, pravimo sada pauzu pa se javljamo čim se nakrkamo. Čim pasulj se slegne. Dragi gurmani, kao što vidite, skoro smo sve pojeli, naravno uz pomoć naših dragih prijatelja ovde. Šta kažeš, Ivane? Nakon ozbiljne borbe približavamo se kraju današnje avanture. Ono što smo ostali dužni, što nismo rasekli, to je ova punjena piletina rolovana sa slaninom. Juj, a brat moj, jel curi? Malo se je ohladilo. Malo se je ohladilo, pošto mi evo već dugo jedemo. Pa ne curi sada kačkavanj, to je... Da, ne mogu sve. Šta bi ti eto rekao? Pa brate, meni se prvo pre svega sviđa ambijent. Moram ti priznati, znači to domaća atmosfera, etno, stil, ti detalje neke vezano za konje i to, ja sam, znaš, sam ljubitelj konja. Naravno. Što se tiče jela, mislim iskusan da je opanak, jahač. Da, iskusan jahač, mislim da je ovaj opanak broj 1, mislim, brate, šta god da uzmete ovdje, nećete pogrešiti. Sad ću probam još ovu punjenu piletinu. Ono što sam ja hteo reći, to je da... Za domaćine. Za domaće meso. Naravno, domaćini. Svaka čast, ispoštovali su nas maksimalno, uradili smo ovu prezentaciju hrane. Ono što sam ja hteo reći, to je da meso se osjeti da je sveže, da je domaće, da je smesa napravljena i nakon toga pravljene posebno uštipci, opanak, nešto smo i pojeli odavde, gurmanska pljeskavica i to. I ono što mi se sviđa, vidi se da nije bilo zaleđeno, jer čim presečete ćevap i on je ovako lepo pečen, a nije unutra crveno i nije, to je, znači... Prava priča. Nije bilo zaleđeno meso. Prava priča, ovo mi se mnogo sviđa, pogotovo što je ova slanica tako reš i baš je dobra. Znači, moja preporuka jeste opanak i ovo punjeno belo meso urolano u, znači, slanini. Gurmanska, mislim... Brate, ne da, mislim ovo je sve koje meso, šta su rekli da je čista junetina. Čista junetina, tako da ljudi... Polovne ćevape, gurmansko. Tako da ljudi, što se tiče, ja sam probao klasično ono piletina u susamu, nije loše, ali brate, ako će da birate, ako ne znate šta, nešto od ova dva, to je moja topla prepora. Najbitnije je da napomenemo da su ovo standardne porcije, kao što ste na početku videli, nije ništa dodavano. Mislim, realno, ko živi u okolini Minhena ili ko je uz put ili tako dalje, da se isplati, svratiti i dobro pojesti, mislim, realno. Tako je, ništa, čekamo sada desert, to nismo poručili, to će biti iznenađenje, taman da pojedemo još ovo malo što je ostalo. Živjeli, moj, uzdravlje. Uzdravlje, daj bi. Pazi ovo, pijem rakiju, a gasim je pivo. I ja ću ga. Sportista. Bra. Gas, bra. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Balkanskih gurmana. Evo, nakon malo pića, ja sam se vratio na vodu kao i na početku ovog snimka. Stigli su slatkiši. Dečko preuzeo ulogu ovdje domaćina, kao što vidite. Ivane, hoćeš da nam kažeš šta smo... Tri rakije što si popio, čutiš, a? Nije tri, brat, još ti zabroj. E, za dezert danas palačinke sa vrućom višnjom, šlag naravno tu.
a ovdje su palačinke sa nutelom i prah šećer, koliko vidim, naravno ima sladoleda u obe. Posle one obilne hrane koje smo jeli, mislim da će nam ovo biti ono... Ovo će biti beton. Beton, bit će previše, ali ne možemo odoleti. E, moj druže, eto. To, brale. A šta je? Samo što ja neću puno. Već mi nije dobro. Ove voćke utiču i na mene isto. Brate, uzmi malo voće da razblaži to. A, to. Ja zato volim palačinke sa voćem. Mala Nutella je Nutella. Ne mogu ovo probati. Brate, to je kašika za serviranje. Imaš viljušku da... To je rakija. Odradila svoje. Brale, kako ja sad ovo da uzmem minjušku, maj ti meni. Ne zna, Karinjo, čovjek nije proputilo svijet u toliku. Sad ću ja. Ne da se obrišim. Evo, e, ja se nadam da pratite naš Instagram profil i da ste videli kako Miloš pravi zdrave proteinske palačinke. Ja, imao sam prozivku danas, kaže momak, šta je ovo, brate, zagorelo? Ja kažem, i tek ubacuje se žena, kaže, to je proteinska palačinka. Ko zna, zna. Da vidiš, druže, da ne znaš, brate, pričaš gluposti, onda sam mu rekao sastojki i tako dalje. A čime je punjeno unutra? Sladoled. Sladoled? A ja ću samo da ovdje probati višnje. A višnje su tople i lepe, slatke. Ja odustajem, ljudi, šta da vam kažem, pišite komentare kako vam se svidjela današnja epizoda, pišite nam obavezno preporuku gdje da idemo, šta da snimamo i uživajte u našim putešestvijama. Čekaj, ja ne odustajem, vidi sad. Mi smo se još odjavili. To ako ti odustaješ, ne mora znači svi odustajemo. Je li ovo sa kremom ne loše? Dobra je, jeste. Jeste? Sad će vidiš, to je da osjetiš ukus. A? Bolja. Ova je šećerna bomba, ova je ko voli nešto malo blaže i zdravije. Obe su za preporuku. Gurmani, vidjeli ste danas kakva je priča bila, jako blizu Minhena, mjesto Alin. Mislim da vredi doći, jesti, probati. Ukus ne možemo da vam prenesemo, nažalost, ali kogod je u prolazu stvara, svrati neka nam napiše obavezno komentar. Pratite nas, zapratite nas na svim društvenim mrežama i uzdravite.